ništa da jebe se zubrezna, gleda sve ovo, ona se stresuje. Više, nemoj priča. I moli me, brate. Idem ja. Moli me da ne pričam nešto ja da iskrenjamo. Svima osim meni. A ja se trudim da otklonim kvaš. Probaj, ako možeš pričat kad si najmirniji, ako ne možeš... Pa nijesam pričao, pokazao sam je bre, masnice i ovo, ja kam je ti ovo dosta. I ona kaže, ne trebaš ništa više mi govoriš. I sad što sam ja ovo pokazao, sad to je došla da mi kaže da staće, neće i onda kao nje uskrnjavim njenu prvu ljubav. Koje je pokazao, koje je napravio najvećim idiotom koji postoje u Beogradu. Maš jebem ti vrata. Dosta me vrata, kod je? Jebem te, ustate, jedan bez obraza. Ništa nije sve to. Dalje ide, brate, provoci. Jebi ga, moraš biti pametan u svemu sad. Ma, neću ošte pristam te ova pričam bre s njom uopšte. Pričala je da priča sam. Imaš neko ko vjeruje tem, neko ko vjeruje njoj. Nešto ti tam više... Ma nemam ja šta, šta te više, boli kura. Ne zanima me više nego ti je došla. Došla je ovdje lepo da mi priča, da zamoli, da ne radi, da stale ovo, ono i kao sve da... Ljubav njenu svetu. Jebem te usta za tu svetu ljubav si me... Sam zamrzao čoveka koliko šta ti je radio. Flošarko jedna. I sad ti meni pričaš bajku neku. Jebem te usta te jebem. Užasno je. A tek ništa... 3% šta je radio? Sat vremena. Napravio je... Sat vremena. Najveću budalu u istoriji budala. Jebe mi je ustala. Imam da spavamo, ja se izvinjam. Samo glup čovjek može zaključiti tako. Razumim. Možemo da pajkimo, ne možemo. Razumeš, a ne kao... Šta? Evo, ljubavi, hvala ti najljepše. Druže, ti nisi... Divno. Nisi te, druže, nemojte me dovoditi u situaciju da treba neko da me vati. Evo, Bekić. A ne, šta ti pričaš? A oni kao, e, ti mi kao, e, ja sam rekao kao da ga ne vati. Može budala. Ja. A nemoš, ušti ko baju. Ja, nemoj baju, mnogo, molim te, naložit ću. A šta da radim ako se naložim? Opa. Boga mi će rodni zjebat nešto kako ja vidim. Dobro, ne rosi. Šta ćemo? Kad radiš? Pavate, Čevera. Svi ne mogu, hoću da spavam, ali molim vas. Skrenut ću. Šta ja trebam da radim? Nemam šta da mi. Ništa. Lovu ću ja dati. Lovu ću ja dati, to nemoj da brineš. Ne smije me po glavi baš. Imaju love, svi, evo te ovaj. Imam ja, Soma, imamo dva budžeta. Šta nam treba? A ova, po 300 ako dobijemo od Anita, ti vidi. Ti delivi, ti da ti daj rodinu moj i neki mi da... 300, ću ti tri pio. Plavi jorgan. Ti ostani, samo ću ja kažem nešto. Ja ću ostati, da. Ti ovo, ja ovo i ja tamo to. To je to. Ako ćemo da budemo gotiva. Ne idemo u ludake. Ako ja ne budem, bit će svakako. Ma dobro, ja nego. Pa nije meni pojenta ja. Izvinite ljudi. Dobro, ako imaš u ludake da bude, onda nemoj. On dečka da sluša. Onda ne, onda ćemo čilijano. Mi smo našeg Janjuša. Da dokažemo da nije on debil mali. Njemu je Jaško radio o glavi. Prestani, ja sam ovdje alfa i omega među ženama, dosta. Ruhe, gut schlafen. Schlaf gut, mein Freund. Rešeno.
Hvala, moj duk. Neću spavati nikuno, znamo kune vam su sve što je mene. Možda da kune za Bog da pogine ujutro, ako budete spavati, ujutro sada mi ne dati. A dosta mi puno, kun mi vas je kurac više. Sada ne spava. Ono su vrati smanjim cijenu ulja.